Meni je bio cilj da što više ljudi ode na akademiju. To je moj koncept životni. Neka bude od 100.000, od 50.000 koliko ima Paraćin, neka bude 5.000, neka bude slikara. Ja sam za onaj princip holandskog poimanja umetnosti u vreme Rembrandta, kad su pekari recimo slovno vreme slikali. To je meni bilo lepo. Što više umetnosti, to više kulture, sve će biti mnogo bolje. Kultura je suština življenja, preobražaja, kvaliteta. Kultura je stvar, nije politika stvar kvaliteta, kultura. Znači, kultura stanovanja, kultura ishrane, kultura govora, koncepcija. U odevanju, u ponašanju, svuda imate kulturu i to je jako bitno. To je suština naše priče. Kad ljudi dolaze na izložbe i kad gledaju slike, uglavnom se svako je srećan da prepozna nešto u tome, samim tim on na neki način potvrđuje i neka svoja znanja. E, ja sam ovde video, na toj slici ima to i to. E sad, postoje ljudi koji malo razmišljaju, između ostalog, čiji su način razmišljanja svedeni na, baš na, nije velika muka, nego jednostavno razmišljaju onako. Čaša služi za vodu, ovo služi za vodu, nema neki više nivo razmišljenja. Ali uglavnom, većina ljudi, ne zato što ne mogu da razmišljaju, nego jednostavno zato što je tako su koncipirani, na taj način posmatruju život i svet. E sad, kad dođu na izložbu, oni najradije i vrlo su bliski, recimo, kad priđu, vrlo često prilaze slikama koje kod njih nešto probude, odnosno kad prepoznaju nešto na slici. Od tuda, recimo, amateri imaju mnogo više publike nego slikari, posebno slikari koji se ne bave figuracijom, recimo. Oni apsolutno nemaju publiku. Njima su jedina publika kritičari i novine. Mislim, i to je ono što je jako tužno, a kritika opet nije najmerodavnija da nešto kaže kad vas pohvali ili kad vas pokude. To nije ništa tako tragično. Jednostavno, to je deo da bome vi ste javna ličnost i mora neko nekome se dopadate, nekome se ne dopadate. To je jednostavno tako kako jeste. Kritika. Najbolja kritika je vreme. Vreme je sudija koji sudijama sudi. Znači, ako moje slike traju 30 godina, ja ću posle spričati jednu anegdotu koja lično meni se jako dobro. Ja znam kad sam došao, recimo, kao klinac i kad sam došao u Paraćin, prvi susret je bio sa gospodinom Draganom Božičićem, ovim koji rami slike. I ja sam donao neke slike da mi rame. I on kaže, a i ti isto crtaš nešto. Priku crta. A možeš ti da kažeš da crtaš kao Đele? Ja mu odmah kažem, ne mogu, ne znam, nisam nikad probao, ali mislim, to je važno da crtaš kao Đele. Pa kako nije važno što ti kuš koliko on prodaje slike? E, poriku, ja neću da crtam kao Đele i da slikam kao Đele, ja ću da slikam na moj način, a potrudit ću isto tako da prodajem slike. I onda je bilo smeh, kad kaže, ne verujem, ipak je ovo Paraćin i tako dalje. Međutim, Đele je neospono jedan od najvećih naših slikara i onda kad sam ja konačno počeo da radim to što radim i ovako kako radim, jednostavno potrudio se da se nametnem toj publici. I znam da su prepoznavali neke stvari. I kad gledaju figurativno slikarstvo naši ljudi, oni to obično vezuju recimo sa Milićem od Mačve, sa Mersadom Berberom, sa Dadom Đurićem, sa Ljubom Popovi, sa Bošom, sa ne znam. Jer to su nešto, ovi koji su malo ovako obrazovaniji. I onda kaže, to meni malo, znaš, ono ima nešto, jednu notu, znaš, ono. Ja sam sreo sa Mersadom Berberom 85. u Karlovcu i kad smo razgovarali o tome šta ja slikam i šta on slika, ja sam baš bio, pošto sam ja neposredni direktor, on kaže, znate šta, kaže, pa nisam ja izmislio konje, Leonardo je pre mene slikao konje i mnogi slikari su pre mene slikali to konje. Moj konj ima moju ikonografiju, moj način izražavanja, vaš konj ima vaš način izražavanja, znači tako vi slikate konja i to je ono što je jako bitno, ženu slikate na taj način, ja na ovaj način i tako dalje. Pomenuli smo da smo figurativni slikari više izloženi kritici, i zlonamernoj i dobronamernoj, nego ovi koji se bave apstraktnom umetnošću. Ali recimo, zanimljiva stvar, ako samo jednom prilikom uzmete, dođe vam do ruke, recimo, Anson, istorija moderne umetnosti, onda ćete vidjeti zapravo da sve sada što se slika na temu
abstrakcije, odnosno pod tim pojmom abstrakcije, sve je već slikano, sve je već naslikano. Tu je i Pollock, tu su i mnogi drugi slikari, Dešani, svi oni, oni su već to naslikali, to već postoji, to je neko već uradio. Prema tome, to su samo, sada su varijacije na temu. I nesreća je kod tih mladih umetnika što su ubeđeni da će napraviti jednu sliku razmere 2x3 i da će odmah ući u istoriju umetnosti, ako normalno im se posreći da nalete na dobrog kritičara koji je dobro naklon prema njima. I nažalost, tu je dekadencija ta. Ili recimo, ako je koleginica zgodna, lepa i mlada i pametna i jaka, onda lakše prođe neki put do izložbe prve, do druge, lakše prođe put zato što zna se zbog čega. Znači, i moralni nekakvi kodeksi, neki moral je na nižem nekom nivou, a vi kao muškarac morate zapravo da stegnete zube i da radite. Koliko puta sam bio pljuvan i koliko sam puta dobio po nosu i saplitan na tom mom putu, ali ja se nisam dao jednostavno, i dan danas se ne dajem. Ostati u provinciji kao visokoškolovan kadar, posebno u umetnosti, je velika hrabrost, i drugo, to su sve heroji, narodni heroji. To su svi ti ljudi koji su ostali u provinciji, su ostali i možda im se zahvali, recimo, da su to ti dijamanti koji sijaju iz tog mraka. Mogu da kažem da svi ljudi koji se bave umetnošću i uopšte koji dolaze u kontakt s umetnošću su lepi ljudi. I umetnost pre svega postiče dobrotu i jedan vrhunski kvalitet življenja. Vrhunski kvalitet življenja. Znači, kad si ti unutar sebe u totalnoj harmoniji, pa sve si mi sve jedno, da li ja imam ovde regale, televizor, kako se zove oni veliki, ono 2x3 oni ekrani, ono, znaš, ono. Znači, ja imam smederevac unutra i imam beli smederevac i brown čunak, i uopšte meni je bitno da održavam svoj goli život, govorim o sebi, normalno nepravedan sam prema mojoj porodici, ali meni to nije, ja sam ovde apsolutno harmoničan, ja sam ovde zadovoljan. Zadovoljan sam, čime sam zadovoljan? Kad bi otvorili sad mapu Srbije, Crne Gore, Jugoslavije, za Srbiju mogu 100% na gore, ali i u nekim gradovima, u drugim republikama. Gde god pružite prst, ja imam prijatelja kod koga mogu da odem. Sa svakim od vas, evo da napravimo eksperiment. I druga satisfakcija mi je što svi ti ljudi isto tako mogu da dođu kod mene. I mene ne gledaju prema tome da li ja imam hrastova vrata, da li imam interfon tamo i malu kameru da ga snimim. Ja u sred noći izađem i dočekam prijatelja da popije kafu sa mnom, pijanje, ne sve da ide, recimo, dođemo tu, popijemo kafu. Dođem u pižamu, izađem u moje dvorište i tu sedim sa drugarima i prijateljima. Nikome ništa ne dugujem, zadovoljan sam se. Važno je da ti svi znaju, to je jako bitno. I da si kod svih ljudi poštovan, kod pametnih ljudi, dobrih ljudi, kod onih kod kojih nisi, to je sada njihova stvar. Ako budiš u poziciji da nekome pomogneš, pomogni mu. U svakom slučaju, dobro se dobrom vraća. To nema priče, nemoj odmagati, ali pomaže uvek i vidjet ćeš kako će sve da ide. Kad bismo mi u životu se više pozabavili dobrotom, kvalitetom, da ne mrzimo jedni druge, da nismo ulizice, da ne podmeštamo jednim drugima nogu, ova Srbija bi izašla iz ove situacije. Međutim, mi se, nažalost, vrtimo u tom začaranom krugu. Neka se Srbi samo množe, neka se samo množe. Tako je, neka se složi, neka se umnože, to je suština priče. A umetnost ima svoje mesto, nezavisno od toga da li će određene opcije da prihvate političke ili neće, umetnost, nezavisno od toga da li su bili komunisti, ovi, oni, nije bitno, ja i dalje slikam. I sad, mogu ja bolje da živim od toga? Ali ja sam zadovoljan. Biće sigurno moje vreme tek dolazi. U poslednje vreme Zdravković se bavi akvarelom na kome prepričava svoje sne. Konj i ženski portret su njegove omiljene teme i prisutne na svakom crtežu i slikama.
Leti se na kolonijama, druži sa kolegama, zimi izlaže i stvara jednu živopisnu zbirku svojih dela, koja će ostati da jednog dana pričaju svoju priču. Priču o Srećku Zdravkoviću, umetniku iz Paraćina. Thank you.